Pozdrav ti i dobrodošli u drugu epizodu Agarija. Ova Agarija je po srpski. Znači, zašto po srpski? Vidite šta piše ovdje. Piše Užičko kolce. Mi slušamo Užičko kolce dok igram. Znači, ja neću pričam, nego igramo Agariju po srpski.
Znači, znači neće biti ni intro, ni ništa, znači to je samo, evo sad odmah ću da ga izbacim, čim završi se klip, nazvat ću ga Agario po naški, ne po srpski. A mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda, najvjerojatnije po srpski, ali sa Ćaletom. Pozdrav!